Беше Ритко! Пропадам и кариера због Ритка! Джаба ти пара пун трезор, джаба ти ламбо и ензо. Ходник мирише на кензо, а девојку шетам ти кнезом. Сибо је од злата, али немаш кремена. Сафир је око сата, али немаш времена. Ajde, si mi jedan tverk. A fuj, ne, to nikako, ne mogu krinđovati. Nema šanse sad, nama rekli smo sve. Ajde. Nemoj mu pacijati u neprijednu situaciju. Ajde. Nemoj, propušti mi karijera. Ma ajde, rekli smo sve. On ne znam ja da tverkujem. Pa i ja nisam što da popijem ovo. Girl, ako ja uradim tverk? Ajde. Znači... Ajde, šupa. Po krinđ! Pa ne znam ja to da radim, ne mogu mi cringe-ovat. Ma ajde, brage, pusti mi. Ma cringe! O, gleda mi deda live. Ma šta, pa meni moja mati sve cao familija gleda ovde kako se pijeli. Ajde. A cringe, ne znam uz koju pesmu. Ja da tverkam. Ma ne, što mi je copyright. Ma fuj, brate! Stavit će na TikTok, svi će misli da sam debil. Ajde, bre. Jaš, kak je ti meni situaciju obacuješ, što ja pričam sa Ritkom? Ajde, me ne stike. Ajde. Ma šta ima to, brate, radiš ovo? Čekaj. O, ti on dobro radi! Pa, ajde. Kako se zove ona? Loka. Ne mogu! Nema šanse! Ajde, bre! Ne mogu, Britko, molim te, daj drugi izazov! Molim te! Ne mogu da ustane! Ne mogu, sramota me, stvarno me sramota. Ma brate, sad rezi smo sve šasni, sad bako debiju. Vidi, ja sam devojka, za mene nije samo. A ona pupi je za mene, kaj je ustani? A ne, ja mogu fuj, brate. Ali dobro sa gusicom, ajmo. Ne, uhvati se za zid ovako. To, ajde, dvegu. Ma upopre sa gusicom, ovo. Ne mogu krič, ja Ritko! A mi je krič, brate, ajde. Ajde, kje ti kažem, ajde! Tiko mi se, ajde! Nemo, tiko mi, pišto! To! To ću malo! Ne, to, sa guzicom! Pa nije to sve, to je... Beži me, Ritko! Sa guzicom, bre! Propade mi karijera zbog Ritka! To! Ide ga, sajmo! Sad sam se izblomirao, brate, u kurac. Što je bilo to? Ovo nije bilo to. Propala mi karijera, brate, gleda ovo. Gotov si. Taman mi ide ovako sad. Ti si, brate, kao da si uhvatio neki epileptični napad. Debi Dango, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Debi Dango, debi Dango.